Pozdrav jutri, pozdrav gameri, dobrodošli u novu epizodu kao Đurović koja je vrsta Minepluxu, šalim. Igramo Skywars na Minepluxu, sad ćemo krenuti, inače, sad vidite ovaj video i Minecraft 2, vidite koji je bolji da ona ili ovaj snimimo, zato nek chat. Krenemo. Opet je ovo loša mapa što sam jedan pao. And then imamo metalni ljudi krampom, ti mi bio dosta značiti metalni meč. Malo ću pevati u klipovima, tako da ne mogu se ljutit, ali takav ti je posao. Brate, kako ja ovdje imam? Irona. Diamonda. What? Sada ću imati dosta. Bre. Ali opet nemam drva, svaki put kad počne da snimam nemam drva. I stalno moram da kopam, brate, uvijek i u probi kad snimam trebam da kopam drva, pa nemoj me zajebavat ona, pa nisam ti ja zajeban ispred. Nego je čovjek vredan će me strati ovdje slička, bre, pa ti hoćeš da ja umrem, bre, ovdje. Vremo me zajebavat, bre, ovdje. Toliko je sad otišli do centra. Tako da... malo ću sebno vatiti ovaj diamond. Ali, kad se zna da se snaći. Ja vi budali, je krenuo sa... dobre. Evo sad ovdje uzimamo jedan diamond i napravimo mač. 3 diamonda. Una kapa, braćo, moja. Ajde bre, držiš li ti ono neće? Valjda kad držim nešto ući onda. Znači one like tamo došli će i tamo. Koliko ste bacilo što ima veze. Znači, kao što znate sa Markanom Hirovi vidite valjda kao i po mojim kokoškama, ako ste ih uopšte gledali, ali možda niste, tako da ovaj je ovdje gledao, tako jeste česno, loše smo obučeni, nadam se da neće niko da me napadne, ili ako me napadne mogu da se pozdravim. Ko sam znao će me napadne. Imam buc. Mogu bi poslužiti. I do ovoga lika. Mrš bre tamo, mrš. Da, pa prešao. Brate, nešto mi sad siđe na face. Mogu da vraćam pažnju na Facebook. Ovaj. Uzeo sam ga! Ne, uzeo sam ga! Ne! Pa kokoška pitkat materina, bre! Mrviš! Brate, kako si se zajebao? Koška kriva nego budala ja. Ne! Kako me cepa?
Ubio sam ga! Kenjaš me! Meni će udari srčka. Užbrtam. Jo, mačko, mene će strefi srčka, ja vam lepo kažem, ljudi. Da li ste vi vidjeli, ja sam Ne, buš! Malo sam se prebrojio. Gde je tad? Evo ga vamo budala. Gotovo si liče! Ljudi, za malo da padnem. Vidjeli ste sami. Jurim ovoga lika. Moramo pobedimo. Sad nećemo da imamo za njim. Sad nisam ja baš neki za parkour, tako da... Mislim da bi bolje bilo da lik sam skoči. Ne! To bre, idemo bre, prva partija smo pobedili, tako se to radi. Evo, pogledajte vi samo to, znači, prva partija je pobeđena. A bilo nekako na sreću, idemo mi u još jednu partiju. Znači imamo 3000, znači prvo sam prepoznam možda 7 dana da igram ovu igricu, tako da mnogo je. Samo malo se približimo, tako. Gemelot, šta? To znači Gemelot, što ne razumijem. Što dobili nešto? Jok. Nešto mi vrati pisalo Gemelot, ne znam zašto. 18 kompleta. Da mi si jedan kojic. Sjedan 161. Ne veze, došta i dobro je to. Ovog lika sam, mislim da sam ubio, da. A vidite sami, počnem da ga udaram pa sam onda rekao, mislio sam da ću da crknem, ali jok. I, čekaj, gdje je centra? Tamo je valjda, eno ga tamo neki lik i vamo neki lik. Tako da, krećemo. Vidjeli ste, imali smo... Mogu je me ubio onaj diamond lik, to je imao metalni chestplate, ali ne znam zašto nije teo. What the fuck is that, nije moj problem. Čko nije teo na mene, tako je bre, tako... Ja nisam ga zvao, on je samo... Tako da sad možemo još jedno da probamo da pobedimo. Nema ništa pravno, ništa. Moramo da čekopamo ovdje iron. Znači moramo, imat ćemo iron sword, to je dobro. Molim treći mi drvet. Brate, sad mi je faca retardirana. Kako, brate, ne mogu da... Kako, brate, ali bukvalno kad snimam, opet nemam drvo, vidjeli ste i sami. What the fuck is that? Idemo mi opet. Sad imamo iron match. A u prošloj epizodi smo imali diamond. Tako da... Pogledamo da nas niko ne gađa. Moramo malo brže da radimo. Uspeli smo. Posao je odlično urađen. Tamo imamo nekog lika. Bre, kokoška me uplaši. Možemo probamo sada da imamo onoga lika. Beži, vidi budale, mrš tamo. Vidimo ovdje chest, ja? Nešto lepo. Neko je nešto uzeti. Ako se ovo dvoje tuku... Znači... Bilo je dosta ljudi. Ja sam trenutno umro. Tako da vidite, ne bi imao šanse protiv ovog lika, stvarno lik je full diamond, inače ne znam koliko je trajala ova epizoda. Ne znam da li da, to je, mislim da bi mogu da završim epizodu, ali nešto mi se ne završila epizoda, ne znam da li da idem u još jednu partiju, tako da
stvarno nemam pojma. Samo vidite, samo ovaj lik je mnogo dobro obučen, vidite samo mu fali kapica metalna, brate, lik bi bio ubistvo. Brate, vidi, zombi će da ga ubije, koliko mu još ostalo srce, može to da se proveri. Ušli sam u njega. Ušli sam u njega. Tako da, ako vam svidio ovaj video, ostavite like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada, brate, a što sam se ja uopšte zagledao kod ovog budale? Gledam ovako naš. Kopa diamond, ovaj stoji u mestu, tako da, ajde bravo, ću da izađem bravo odavde. Ne znam kako se izađemo odavde. Evo ga, izašao sam. Tako da, sad mogu da završimo epizodu. Ček, prvo moramo se popnemo skroz gore. Ovdje treba da popnem. Tako da, ako vam svidjela ova epizoda, ostavite like, subscribe. Tako da, vidite koliko je ostalo likova, još 6 bukvalno, tako da, normalno ako vam svidio ovaj video, ostavite like, subscribe, a ako želite da nastavimo da igramo Skywars, a ja obožavam da igram Skywars, vidjeli ste u prvoj smo pobedili, tako da, kao što znate, igrat ćemo i Hunger Games, svašta, Block Hunt i tako da, ako želite da nastavimo da igramo Skywars i da pobeđujemo i da igramo u timu, ostavite like, subscribe, a mi se vidimo do sljedeće epizode, a do tada pozdrav od mene, ćao!